pričali smo i sa našom Milicom Todorović, sa kojom se dugo nismo družili. Uvek nasmejana i raspoložena za dobar intervju, ovo nam je otkrila. Uživajte! Nakon duže medijske pauze, pred naše kamere stala je ponovo i pevačica Milica Todorović. Mi smo je odmah pohvalili da je smršala i da sjajno izgleda. Prelepo mi izgledaš. Hvala ti puno. Aktualna tema je koliko si smršala, zašto si smršala, kako si smršala, režim Ane Petrović ili o čemu se radi? Jeste, pa ja od marta meseca se držim te ishrane i još uvek sam na toj ishrani. Doduše sad i ne pazim toliko, ali onako održavam. Pošto je pevačica nedavno proslavila svoj 30. rođendan u krugu najuže porodici i prijatelja, nas je zanimalo da li ove godine ima posebnih želja. Slobodno kaži, 30. rođendan. Ja bih dala 30. godina, iskreno, sad kad te vidim. Ne bi ni ja tebi. Da, šalim na stranu, da, 30. rođendan, bila je super žurkica. Sad ide ono pitanje, ja se osjećaš kod imaš 30 godina, je li tako? Ne, ne osjećam se kod imam 30 godina. Kada je novo razdoblje, ja ne znam, mislim, dovela si mi do završenstva. Pa dobro, ja bih voljela zaista ovoj novoj deceniji da poradim malo na svoje karijere više. Voljela bih da se ostvarim i kao majka, što da ne. Tako da, imam ja puno nekih željica. Todorovićeva se nedavno vratila iz Turske u koju je otputovala zbog operacije nosa, a kako sama kaže, tom zahvatu se podvrgla isključivo zbog zdravstvenih problema. To je, mislim, ja znam da je to sad senzacija, mislim da se priča o tome. Zdravlje mi je bilo na prvom mestu, morala sam to da rešim, odlagala sam to dugi niz godina i tražila sam dugo dobrog doktora jer sam se jako uplašila pošto nijednu operaciju nikad nisam imala. Nisam žela da mi neko nešto napravi što ja ne želim ili da izgledam nekako drugačije i tako dalje. Znači, nije bio problem estetske prirode, već sam ja prskala kapi za nos, zato sad objašnjavam 8 godina. Možda čuješ kako lepo, sad ne mogu da dišem i dalje, jer je još uvek to sve sveže i sad to sve zarasta. Poverila nam se i da je veoma zadovoljna kako je publika prihvatila njenu novu pesmu i da je ponosna na spot kojim smo zajedničkim snagama uradili. Uno beso, uno beso. Da, narod je odmah prokomentarisao da nije uno beso, nego je un beso. Rekao, znam da nije, u tekstu i postoji fora, u drugom delu uno beso ili un beso. Tako da, super mi je ta forica, super mi je muzika, drugačija je, latino je. Ja sam se oduševila kad sam je čula zato što nisam snimala nešto slično tome do sad. Pa simpa je, pamti se, prosto su tonovi, nema nikakve filozofije i to je najbitnije da se pesma pamti. Pevačicu smo pitali ko je od kolega prvi okrenuo i čestitao na novoj pesmi. Da, pa uglavnom je to sad na društvenim mrežama, ali bilo je i privatno, da. Slavica, s Viktorom sa njom se družiš? Naravno. Kaća Živković sa njom se čuje, Stanja Savić, sa puno koleganica. Kada je već reč o kolegama, Milica nije mogla, a da ne pomene i svoju dugogodišnju drugaricu i koleginicu, Tanju Savić. Pa baš sam skoro dala jedan intervju da mi je jako žao, naravno, što je se sve to izdešavalo. Mislim da je učinjena jedna nepravda. Prema jednoj majici, mislim, apsolutno je nehumano odvajati dete od majke i ja sam u stanju uvek. Kao što znate, našem budnom oku detoksik ekipe ništa ne može da promakne, pa tako ni to da Milicu prati njena mama Jasmina u stopu. Mene moja prati u korak, ja sam, ja kažem, pre neki dan si mi rekla, još uvek kao da imam 15 godina. Moguće je to, zato što sam se ja rano odvojila od kuće, znaš, i sad mi nedostaje mama, a ova korona nas je malo zbližila. Ja ranije nisam vidjela toliko svoju porodicu koliko sad i prije mi što ide sa mnom i na emisije i svuda. Svi smo imali prilike da često gledamo smešne klipove porodice Todorović na Instagramu, a Milica priznaje da su oni jedna veoma pozitivna i vesela porodica. Ne, mi generalno svi familijarno volimo sa tatom da se šalimo jer je on mnogo duhovit.
I onda ja uvek, kad me pitaju, pobogu Milice, kako si tako uvek veselo da raspoložene, to ja samo kažem, uđite kod moje mame na Instagram profil i pogledajte mog tatu. Mislim, i moju mamu generalno i celu porodicu. Tako da, kod nas je takva situacija ceo život, samo što sad došle te društvene mreže gde možemo to da prikažemo u javnost, to je s moja mama, njoj jako zanimljivo da snima tatu. I onda čak sama gleda te snimke i smeje se po sedam kući.